Moji dobrodošli, novi klip, vratio sam se, sad ćemo se mi iftarijanaci, tako da, ljudi moji, ovdje sa nama Marković Ognjen. I zapreste ga Ognjen Marković na njegovom kanalu da dođe što pre do 20 suba, iako ja sad imam 2 pratilaca, what the fuck, šta ja govorim. Danas ćemo igrati, brali, samo ja da uključim kameru, pošto sam glup izgledao. Sad treba da mi se kamera uključi. Ok, ljudi, evo ga moj drug. Ajde, sad ću onda uđe u Brawl. Igram na mom najminijaturnom akauntu, to jest mini. Zapratite me za još ovakvih videa i lajkujte, subajte i pišite u komentarima. Posle ovoga radimo Try Not Loud. Pokušaj da me zapratite. Ne, to je Try Not to Cry. Kraj, da, radit ćemo pokušaj da zapratiš. Ima da zapratiš, ja sam gledao 100 puta to, tako da, evo ga. On igra sad na mom akauntu, tako da njemu je telefon isključen, ako pitate. Hoćemo igrati mi duo, brate. Duo. Ajme, reći. Geology rocks! Ja sam mama krenuo u redi, tako da... Traži. Ja na mom akauntu imam puno brawlera, imam 23 brawlera. Pišite koliko vi imate brawlera, ako budete imali preko 20 brawlera, osjećam srce na komentarima. Ovako i onako će da vam osjeća. Da, i ovako i onako će vam osjeća. Ljudi moji, uskoro izlazi video na njegovom kanalu, pa tako da subajte da ima brzo do 20 pratilaca. Vi ste like. Zadnji video se snimio pre 3 dana. Možda pre neki dana, 2-3 dana. Evo je Vita! Ko te pita? Imamo se 8 gevčića. Ti imaš pravca na prošlom akauntu? Ja moram bežati. Ček, koliko ću ubiti prvo? O Bože, gemova puno, brati, gemova! Koliko vi imate trofeje broj, kad su sve, ja ću vam ostaviti svrste na komentarima. Eto, tu sti, ej! Sad da ne znam evo ih, evo ovo, ja ću hvatiti sve, ja ću, vidi sam i... A vid budale, vid međerijem, i pridružite se u moj... A ne ću da broj, pišite vi koji ste tir i... samo da ključam nešto. Samo da ključam nešto, izvini, samo da... Evo ga. Darilko, idemo bre. Naš treći brawler ostaje nju. Ima 20 skin. Novi skin, JD, brate. Brawleri. Ajde tu malo da odigram. Onda ću čekati koliko imaš gemova. Da. 20 veliki gemovi su ti. Moći ću, neću moći. Ja sam potrošio, imao sam i 60. Nećeš moći. I treba mi, ljudi moji, još 20 gemova da bi kupio te skine. Imam za... ovaj... A nemaš 2000 coina, šteta. Još imam u shopu. Šta? 20 gemova ti... Ne, čekaj, meni fali 9 gemova u shopu. A ne, nemam... Fali mi... Ne seri da mi fali toliko gemova. 20 gemova. Ljudi moji, pogledajte, čekaj, da vidi moj mobil. Ne možete. Ljudi, 29 gemova za skin Bue. Bo. Čekaj, vidite. Možeš vidjeti. Dobro, vidjet ćete. 29 gemova. What the fuck, ljudi, what the fuck. Evo ga, 4 minuta igram. What the fuck, 29, moram kupiti ovo. Meni fali još 9 gemova. Da, možda ti fali ako nemaš bua. A ne. Nemaš bua. Ovdje imam 10, fali mi ljudi još 19 gemova na ovom akauntu. Da, na tom, aha, mogu. Hoćemo krenuti igrati rundu. Pokaću vam moje brawlere i koje sam mape napravio, tako da možemo da igramo. Samo ću vam pokazati brawlere i pokazat ću vam, ih probavit ćemo s tim.
gledati i davat će ocjena, tako je. To će biti na njegovom kanalu na negdje oko, a u ponedeljak ćemo igrati, napravit ću Svetu četvora ćemo napraviti tu, to će biti prva epizoda, da ću da snimam i izbacit će na njegovom kanalu. Valjda, ne znam, to, ljudi moji. Ne, bre, what the fuck? Vidio mi prođe. Šta prođe? Prođe alkohol. What the fuck je? A? Što si rekao? Molim? Zem ti mamu. Jaskanovik. Nemo ubiti ovih pješačica. Dođi, Lu, dođi da ti skoči. Get over here. Eto, samo kanti sam. Ke. Ima... Ne. Ne, šeri! Nemoj me hvatat za kurac. O, sljedećem, daj da otvorim. Au. Ništa. A ne mogu dizati bravlere. Mama me se... Okej, idemo da gledamo Pokušaj da ne zaplačeš ja i Ognjen. Samo mi jađi ih pravila. Idemo da pokušaj... čekajte. On je tu. Da. Idemo Pokušaj da ne zaplačeš. What the fuck? To je šoku. Da, me ne zaplač. Čekaj samo da ja proširim kameru. Čekaj, treba samo to tu da držiš. Čekaj. Da ja. Šta? O, dobro. Samo da nas vide, brate. Samo da... gledat ćemo ovo. Ovo sam gledala, ali ću opet zaplakati. Ovo je Pokušaj da zaplačeš pardon za vas. Koliko je veliko... Samo treba da smanjiš malo kameru. Ne tako, samo to držiš. Čekaj. Evo ovako. Kako? Ovo nije dobro. Ovako ćemo gledati. Lik drži ovcu. Ili mačku, što god. Wolf... No, what? Wolf song. Da. Gledao sam ovo, ali znam da ću opet zaplakati. Nemoj, brate, nema vas. I'm a cheek of the... Šta god. O bože, ovo će loše ispasti. A dobro, nije... Ne. Da su cigare. Box Vuk. Joj, sjećam se ovog, sad će da ga upuca u... Nešto. Pečat. A, Kratos. Ove idu tako 100%, brate. Znači, ovi koji su upisali idu 100% pakao, brate. Tako, iskreno. Sajt. Da nećeš možda sada ga upisati.
Добре, nek idu pako, bre. Не иду покой, иду за. Така, добре. Ага. Ej, hvitaj moga. Lik je zaleđen, brate. Kako YouTube kaže se čemu. A, pa se nešto što bi se desilo u crtaču. Tužno, ljudi. Ovo je jako tužno. To je mrtvi vuk, ne. Ovo je prepariran zvuk malo. Oni su kao sad u raju. A da, ove ljudi raj. Ovaj uživa, baš ga pika. Ali uvijek ima sreća kraj zato što se ženu u raju. Go away. Get out of here. Ja se ovo. Bože, koji debil. Opet ti. A, će ti. What the Zašto? Jer im da bio moder, oni će ih sve napustili. Šta? I ovo sam, čekaj, ovo sam sebi lupio šamne. O! Jebote, to koliko? 13 minuta. Sedamnaest i 15. Nije kako se... Amo, Brian, vrati se na tebe, pičkujem. No, idemo kamerama. Idemo kamerama. Koliko to sjeva? 17 sati. What the fuck, 17 sati ti je ko... Ti je 5 dana film, brat. Ne. Kako si mag?
Što to? Dobra, 144 sati osivo, brate. A Dole, znam šta će se na kraju desiti, znaš? Znaš da će se na kraju desiti? Šta? Ne radi. A si gledao nekad ovo? Nisi? Kje? Oh! Baš mi sve ovo loše. Oj, par dva ih vidite što nismo našli par tjedan da bih prezvali što traži. Šta je smiješno što mu stavljaju ovo dale na... To bre, jebi mu materu pi. Tu stvari. I otišao on u raj. Otišao nam on u raj. Ja, lik plače. Ne, to krv. A ne, ovaj lik plače. Ovaj. Ali idu pako, brate. Vi pišite ako volite Boga. Lepa masica. Jesmo, uspjeli smo, što pitaš. Ipak, to je to mihtarijani moji način da ste uživali u epizodi, pozdrav ih. I uskoro izađe njegov video na kanalu Poš.